Teško tamo gde se opanak popapuča i tikva pokondiri. Istina je koju su nam saopštili članovi amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira na premijeri u Novoj Pazovi. Komad jednog od najvećih srpskih komediografa Jovana Sterije Popovića režirao je Aleksandar Bako. Naša Fema i njena porodica i sve oko nje faktički prilagođava nekoj toj situaciji koja nam je servirana. Znači, to nije nešto iz glave da ja to hoću, nego neko mi je rekao da je to super, da je to nobles i ja ću to da radim. Predstavu je iznao podmlađeni ansambl potpomognut doajenom sremskog glumišta Milanom Dudićem. Glavni lik Feme prikazala je debitantkinja Ivana Gašić-Grbić, dok su istinski briljirali Jovan Miljević kao Vasa i Dijana Vlajinić-Dragin kao Sara. Mi svejedno dok smo spremali komad i dok ga radimo, meni je sve to vrlo zabavno, zato što je Fema jedna odlična prilika da se ismeje sve ono što u stvari nije prilično, što može često da se vidi, kako kažu, svako vreme ima svoje Feme. Jovan je šegret neki skromnog nekog znanja, voli, ne libi se da radi, šegret je već celog svog života. Pokondirana tikva i danas veoma, ne veoma često, nego je svaki dan srećemo i na ulicama naših ovih malih mesta, pogotovo u velikim gradovima, na televiziji, mislim da je Sterija sve vremena. I ostali debitanti su bili na visini zadatka, što je potvrdila i publika stajaćim ovacijama na kraju predstave. Premijeru je posmatrao i selektor naknadne selekcije Festivala amaterskih pozorišnih društava Vojvodine, koji će se narednog meseca održati u Staroj Pazovi, te se nadamo da ćemo uskoro opet gledati ovu simpatičnu komediju.